U ovom tutorijalu nastavljamo priču o metodama. Da se podsjetimo da se metode sastoje od zaglavlja i tela. U zaglavlju se nakon reči static navodi kakvu vrstu podatka izračunava metoda, odnosno kog tipa je podatak koji metoda vraća kao rezultat. Zatim pišemo ime metode i u zagradi navodimo parametre koji su potrebni metodi da bi odradila svoj posao, odnosno argumente. Hajde da najpre pojasnimo šta je argument, a šta parametar, kako kasnije ne bi dolazilo do zabune. Kada pravimo novu metodu, ono što pišemo u zagradi zove se parametar i sastoji se od tipa i imena, a vrednost koju dajemo metodi, odnosno tom nekom parametru, zove se argument. Hajde da sve ovo sada praktično pokažemo. Prvo ćemo direktno u klasi napisati static void kalkulator. Ovo kalkulator je ime koje smo dali ovoj metodi. Sada pišemo zagrade, a u njima parametre $x i $y. Kao što možemo da vidimo, parametre odvajamo zarezom i za svaki pišemo tip pa ime. Ukoliko nekoj metodi nisu potrebni parametri, onda u zagradi ne pišemo ništa, kao što je to slučaj sa main metodom. Sada prelazimo na telo metode. Otvaramo višečaste zagrade i u njima pišemo program. U našem primjeru mi ćemo napraviti program Digitrona. Pišemo console.writeLine u zagradi zbir pod navodnicima plus u zagradi x plus y i tačka zarez na kraju. Ispod ćemo napisati isto i za ostale matematičke operacije, odnosno oduzimanje, množenje i deljenje. Ono što sada možemo da uradimo s ovom metodom je da joj damo neke podatke umesto ovog x i y i ona će da odradi sve ove matematičke operacije. A kako ćemo to da uradimo? Pa vrlo jednostavno. U našoj glavnoj metodi ćemo da pozovemo metodu kalkulator. Pišemo kalkulator, a u zagradi navodimo dva broja. Znači isto kao i gore, samo što umesto tipa i imena pišemo vrednost. Hajde da sada pokrenemo program. I evo rezultata. Dakle, Digitron radi. Hajde da sada sve ovo probamo i sa stringovima. Pišemo static void osobe i u zagradi string x. Ispod pišemo console.writeLine i u zagradi moje ime je plus x. Sada ćemo ovu metodu pozvati u glavnoj metodi, a u zagradi ćemo napisati ime neke osobe. Pokrenut ćemo program i evo rezultata. Hajde da ovo sada proširimo. Gore ćemo dodati parametar y, a ispod ćemo napisati console.writeLine i u zagradi prezime plus y. Ako bismo sada pokrenuli program, dobili bismo grešku jer naša metoda očekuje dva argumenta, a mi imamo samo jedan. Zato ćemo ovde iza imena Marko dopisati i prezime. Sada ćemo pokrenuti program i evo rezultata. Ukoliko želimo da promenimo izgled ovog teksta, i to možemo da uradimo, jednostavno ćemo drugačije napisati telo naše metode osobe. Pišemo string, jedan red, jednako x plus navodnici sa razmakom plus y. Ispod pišemo console.writeLine i u zagradi jedan red. Hajde da vidimo kako ovo izgleda. Odlično. A šta ako iz nekog razloga imamo potrebu da ulazni podaci skoro uvek budu isti? Da li to možemo da podesimo? Pa možemo. Jednostavno ćemo u zagradi nakon imena parametra napisati jednako i dodeliti mu neku vrednost. U našem slučaju ćemo napisati Marko. Sada ovu metodu možemo da pozovemo bez navođenja ikakvih argumenata u zagradi i program će prilikom izvršavanja da ispiše Marko, jer je to naša default vrednost. Međutim, ukoliko bismo u zagradi ovde ipak naveli neku drugu vrednost, onda bi program ispisao nju. Dakle, ako imamo naveden argument, program uzima njega, a ukoliko ga nemamo, program koristi default vrednost. Toliko u ovom videu, a mi se vidimo već u sledećem.